Dado Polumenta, popularni pevač, gde god da se pojavi naponi sve do zadnjeg mesta. I apsolutno njegove pesme svi pevaju s obzirom da ima jako velike hitove. Međutim, on je jednom prilikom na Blitz televiziji progovorio i o svojoj bolesnoj sestri, koja je sa 3 meseca data pogrešna injekcija zbog čega joj je paralizovano 60% mozga. Dado Polumenta pričao je o tome koliko je zaista vezan za svoju sestru i pustio je suzu, ali ne samo on, već tada je plakao celi Balkan. Dajana je moja sestra koja je rođena kao i svaka druga beba, kao normalno dete. Sa 3 meseca je imala unutrašnju temperaturu 42 kada su joj doktori dali pogrešnu injekciju i paralizovali joj 60% mozga. Od tog momenta su počeli godinama da otkazuju funkcije mišići, govorio je Dado Polumenta. Zadnjih, pa eto da kažem, 30 godina je ona u kolicima. Ne postoji reč kojima bih mogao da opišem tu bol i patnju. Ne moju, koliko od mojih roditelja i kroz šta je ona prošla. Jako je teško stvarno pričati o ovim stvarima i nikada nisam imao priliku da pričam o tome, govorio je popularni pevač u emisiji Na terapiji sa Slavicom Đukić Dejanović. Kada je ova priča ugledala svetlost dana, javnost nije prestala da komentariše u vidu podrške, mnogi su ostali tužni i mnogi su zaplakali s obzirom da je na zaista tužna životna priča. Dado Polumenta pokazao je zaista koliko je vezan za svoju sestru, pa isto tako u emisiji na Blitz televiziji Na terapiji otkrio je hvala dragom Bogu na takvim roditeljima, rekao je popularni pevač Dado Polumenta.